Fazoni i fore prva su asocijacija na Ljubivoja Rošumovića. Simbol dečije književnosti je gostujući u biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi govoreći o svom radu rekao da u deci treba probuditi nagon za stvaralaštvom, za igrom i za igrom reči. Važno je igrati se. Igra je u osnovi svekolikog stvaralaštva. Dete nije dete igračka za strine i tete, dete je dete da ga volite i razumete. Književno veče je bilo ispunjeno zanimljivim pričama, recitacijama, diskusijom sa decom koja su i sama govorila njegove stihove, a sudeći po velikom broju posetilaca i dalje je omiljen ne samo kod najmlađih, već i kod odraslih. A šta ja svome čedu tepa, nakazice moja lepa, ostavit ćeš svoju majku i otići u neku baj. Najviše mi se svidjelo Miša dobio grip. Ovo je pesnik sa čije pesme sam rasla i ja, evo i moja deca ih poznaju i recituju. Pisac je najavio da se do kraja godine očekuje izdavanje četvrte knjige Fazoni i fore i objasnio da se trudio da u svakom njegovom naslovu bude neka zagonetka, a tako je to i sa najnovijom zbirkom Ja je na oko, koja je izašla iz štampe pre nepunih mjesec dana. To su zabeleške iz mojih dnevnika, iz mojih sa mojih ceduljica na kojima sam to pronašao sređujući i svoju radnu sobu i svoje dnevnike kojih već ima čitava gomila. Tako da je to u stvari autobiografsko svedočanstvo o, tako sam ja i napisao, o dvosamljenosti. Dragana Milaš, direktorka biblioteke, je bila zadovoljna događajem povodom 143. rođendana ove ustanove. Bilo je predviđeno naravno druženje sa decom, ali zaista nas je zapanjio taj odziv odraslih koji su dalje negde deca. Očigledno smo svi odrasli sa Ljubivojem, sa njegovom poezijom i dalje se radujemo takvim pesmama, stihovima, fazonima i forama. Književno veče je završeno dečijom himnom Deca su ukras sveta, koju je govorio legendarni Ršumović. Deca su ukras.